Kada se jednog jutra probudila, Nina je ugledala punu sobu smrdibuba. Kad istrčala napolje, čekalo je još veće iznenađenje. Fasada kuće skoro da se nije videla od ovih stenica. Nije jasno odakle su došle i na koji način su se uvukle u sobe. Tog dana kada sam pokušavala da ih pokupim nekako, ja sam i metlicom i usisivačem, na kraju pregoreo motor, je izgoreo od smrada, od svega. Ja sam 5 punih tih vreća usisivača bacala u WC šolju, znači to se kompletno izapušilo i ni voda nije mogla da ide, znači iz kazančeta, iz kotlića. To je bilo, kažem, stvarno strašno. Nina je čitav dan skupljala smrdibove po kući, kupila je razne preparate da bi ih uništila, a prozore i vrata je dodatno zaštitila. Od raznih isparenja, ali i straha, sljedeću noć je prespavala u hotelu. Za vikend je duvao neki jak vetar i ja sam čak posumnjala da nije možda njih vetar uopšte doneo na moju kuću. Sunčana je strana, možda boja fasade, eto malo svjetlije pa ih privlači. I bukvalno u toku dana u nedelju, to je do krasno uveče, one su se načičkale, kuća je bila kompletno crna, znači sa sve 4 strane. Stručnjaci kažu da smrdibube nisu opasne po zdravlje ljudi, ali mogu naneti štetu povrtarima jer se hrane lišćem. Ne podnose hladnoću i zato pred zimu traže utočište u toplim domovima da bi prezimile, jer u proleće poležu jaja iz kojih se pile nove larve. Ukoliko neko sada razmišlja o tome da se nečim može možda tretirati određeni zidovi, terasa, a da to ima dugoročni efekat, tako nešto ne postoji. Znači, ne savjetujemo hemijske tretmane u tom smislu, jer to su ipak pesticidi i nisu bezbedni. I u Pančevu neki ugostiteljski objekti pored Tamiša zbog najezde smrdljivih buba nekoliko dana nisu radili, a ako je za utehu, u narodu postoji verovanje da gde smrdljivi Martin uđe, bit će i para, a po tome Ninu očekuje veliki dobitak.